Dobro. Evo tu. A vidite, to je od gore kupo. E tako. A šta su, kako se zove, znači pre koliko ste vi bili da to prijavite? Pa bio. U opštini sam bio pre nove godine. A to je, za čega je kabel taj? Ovo je onaj za telefon i za dalje, i za ovaj kablos. I vi ste tražili da oni dođu to da oceku? Pa da, očiste da oseku i da oseku ono ide i na kuću. I šta je onda problem tu bio? Nisu došli. A su obećali da će doći? Pa da. Kaže, oni su dobili po, ovaj, nalog iz opštine da dođu. Jer ja sam bio u opštinu i dali su oni nalog. I oni su to strikali iz opštine. Taj inspektor rada kako se taj zove. Komunalni inspektor. Aha. E, tamo sam ja bio. Dobro. I dobio sam obećaj da će doći i da se da nalog. Došli da slikaju pre nove godine i dali su nalog komunalcu da to srede. A recite mi, a šta to ugrožava? Šta je problem tu? Problem je što ako dođe komšija kola i to dune vetar, pada njega, ko će da plati ovaj kaznu? Ovo je štetu. Ja treba da platim štetu. I što će otkinuti ovaj kabel? Pa dobro, treba, ajde, neki otkinu. Ja sam bio i na kablu kaže otkine, onda će oni namestiti. Dobro, i znači vaš je zahtev da se to malo ubrza, jel? Oh, hvala Bogu, to treba da bude da to sredi nekako. A koja je to ulica i broj? Ranđa 32. Dobro. Ajde.